Gimnazija je ogroman projekat koji se radi u neki duži period. Kompletnu dokumentaciju smo predali kancelariji sa upravljanjem javnim ulaganjima. Oni su vratili izveštaj, dakle šta trebalo još od dokumentacije da se ovo pošalje, tako da očekujemo u narednom periodu i konačno odobrenje za školu gimnaziju. Tu je i Zavod za zaštitu spomenika kulture, ima određenu ulogu s obzirom da je zgrada od kulturne vrednosti u Pirotu. Tako je, tako da ćemo i Zavod za zaštitu spomenika kulture uključiti u ceo proces, već je uključen, dobili smo odobrenje od njih, ali u toku radova ćemo se držati njihovih uputstava, tako da će sve biti kako treba. Fasada će ostati, da kažem, verodostojna, nećemo raditi izolaciju, drveni prozor, tako da oni imaju neke standarde koje ćemo ispratiti, ali ćemo opet imati savremeniju školu.